Međunarodni program za ocjenu puteva analizirao je skoro 3000 km puteva u Srbiji. Samo 1% puteva vrhunskog je kvaliteta. Svakog dana više od 3500 ljudi pogine u saobraćajnim nesrećama na putevima širom sveta, a još 137.000 bude teže ili lakše povređeno. Saobraćajne nesreće u svetu su najčešći uzrok smrti ljudi od 10. do 24. godine i odnesu više života od tuberkuloze i malarije. Gdje si gledao? Što ne si gledao u njega, bre? A ne gledaš u nju! Što je to u njega? Ovo surčano kad me napravili biciklički znak. Zdalo, jedan. Bilo bi malo. Dosti ti ne mogu se gledati. Konju, jedan, šta radiš? Kako voziš biciklo? Gdje gledaš? Ne si gledao u njega? Ne si u njega gledao? A ne u njenu zadnicu? Joj, joj, vidi ga. Ajde, ustaj, ajde. Ne mogu. Ustaj, ajde. Moramo da idemo. Ne možeš tu da bleješ. Ajde, možeš. Gdje ćemo gore, damo ti je kuća. Na temi, na gdje sam, na temi kuća. Ajde, evo sad, još ovaj. Može. A pet. A bicikli, ej. A neće bicikli neku u Surčinu, brate, tu šta ti. Šta sam ja kriš? Napravite biciklistički staz u Surčinu. Da naši biciklisti ne ginu. Šta snimaš? Šta snimaš?